Dođi, salata, ajde. Ni. Gle, mala. Ajde. Ne možeš ništa, dođi. Dođi mi, ajde. Ugajdi je. Je, Vivi. Dođi si. Gle, ajde, doma. Ni. Jesmo. Ovo prazno. Vivi, daj ti paš da ne uzme i da ne pobijete. A Vivi. Možete vas čuje? Ali moraš ti dajati. Ni. Da. Dođi. Ajde, moraš doma. Ni. Isuse Bože, Vivi. Pa daj salatu. Pa tu je salata, ali neće. Ajde. Ideš, idemo poslije kupiti papač, ajde. Vivi. Ajde. Ajde. Dođi. Ajde. Ajde. Baca u kuću ostala je. Bacam dole u garaži trenutačno, ali idemo mogu polegnuti ovako. Može da još započi. Evo. Evo ne bi. A to je moje. A meti mi to, meti. Evo bi to što traje sad 10 minuta. Kako mi to Ma ne znam, ma to je ovo što mene bude slučiti. Bude to prestane sad. Imate ključe, sve ima, sve ste uzeli. To se lepo vozi. malo šniše jako. Ne. Aha, novi. Zaštiti smo grana. Da te pada, ali ćeš ne zadnjiš iz ovoga, da će početi padati. A sad samo nosiš što ne će padati. Sati na večer. Sad mi... Ne mogu uhvatiti baš. A ne vidi se kiša. Kako su svi odmah maknuli.
krenuli. Da, baš. Sada. Već smo pogodili vrijeme, Ovo je to ti pada ključa. Kako nije vruće jako? Svejedno kako to poglavite. Mislim imaš kacigu, a još gore sjetiš da. Kako ćeš to? Ode vinograd u kurac. Neka ne najede. Ode sve. Nisu se sjetili pucati. Nakon ove kuće nema šanse. Kad ne ide dole Piljevska iz Knina. Aha. Išli smo staru cestu, mene će staviti da. I to je bilo prije nas, Draga Ček. Kroz Dragi smo prolazili. Znam dobro da je bila nekakva fešta, da je tamo šator. Znate ona gužva da propuštaju. Da. Sad zavezat, kad je tu policija. Rade žeće nas. Dobro, spriču da jede dalje. A, idu sad u kanalu. Ajme, koliko god odvoriš.
Ujeban. Isus. Gle ovo.